I ja vam preporučujem, čak nećete verovati, može da vam i 80% govora bude sastavljeno od retorike. Da li su naše na... Kako beš ono... učenje srpskog polenta... Voli da jede sir. Ne, moj brat ne voli da jede sir, ali on lepo svira u svoj harmoni. Drugi ornament koji je jako značajan, neverovatan, je ornament koji se jako lepo. Čak i briljantno rečen. Jedna koleginica, odlična govornica, ja bi u žiriju,